Poštovani gledaoci, počinje još jedan Studio Plus na kanalu Vranjski Plus. Ovog puta povod za gostovanje jeste poseta delegacije Odbojkaškog saveza Srbije Vranju, pa s tim u vezi moj gost je, slobodno mogu reći, legenda odbojke kako srpske, tako i šire, gospodin Zoran Gajić, čuveni trener, ali sada na funkciji predsednik Odbojkaškog saveza Srbije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Tu je Oliver Tončić, on je potpredsednik Odbojkaškog saveza Topličkog, Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, možda vas našli. I kao predstavnik lokalne samouprave grada Vranja, većnik za sport i omladinu, gospodin Nenad Đorđević. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i dobro vas našli. Kao što sam rekla, povod za vaše gostovanje jeste posete delegacije Odbojkaškog saveza Srbije Vranju. Pa gospodine Gajiću, ako možemo da krenemo od toga, eto, koji je povod i o čemu se radi, znači u čemu će se sastojati poseta? Pa poznato je da su izbori za predsednike Saveza bili negde sredino novembra 2016. godine i tada sam ja u nekoj, tako reći, nazovi predizbornoj kampanji obećao delegatima i odbojkašima širom Srbije da ako budem bio izabran, da ću 90% svoje aktivnosti da okrenem unutra ka Srbiji, što do sada nije bio slučaj, i da obiđem celu Srbiju, sve regione, i da se zainteresujem za njihove probleme i da probam da ih saslušam i da zajedno sa njima probamo da pomognemo razvoju odbojke u Srbiji na klubskom nivou. Jer poznato je da je taj segment uopšte srpskog sporta na klubskom nivou u veoma teškoj situaciji. Reprezentativne kategorije i nacionalni savezi su veoma, veoma dobro ispoštovani od države. Olimpijski komitet ima svoj nivo, čak postoje zakonske odredbe da recimo sve što se osvoje medalje na Evropskom svetskom prvenstvu olimpijadi, automatski igrači, treneri dobiju medalje, postoje nacionalna priznanja i s te strane ja kao predsednik saveza što se tiče nečega gore, što se zove reprezentacija, nemam nekih većih problema, ali sam svestan da su klubovi osnovne ćelije proizvodnje novih igrača, novih reprezentativaca koji treba da naprave sve te rezultate i da je tu veoma teška situacija. I zbog toga sam upravo ovde i obiću celu Srbiju i bio sam već na puno mesta i zajedno probamo naćemo neko rešenje. Da li ste već možda razgovarali sa predstavnicima klubova ili lokalne samouprave ili će to tek biti? Pa treba da obavimo razgovor i da vidimo šta i kako zajedno možemo da uradimo. Ja sam znači obišao nekoliko regiona do sada. Koji su problemi sa kojima se susreću klubovi širom Srbije? Vidite koji su problemi. Problemi su pre svega u obezbeđenju materijalnih uslova, znači to su termini u halama. Svaka sredina ima neki svoj problem. Dalje, implementacija zakona o sportu. U zakonu o sportu lepo piše da jedna sportska grana ne može da se finansira više nego 20%. Ako imate, na primjer, 10 fudbalskih klubova, svako može da dobije po 2%. Ali ukupno zajedno ne mogu da dobije više od 20%. Moraju da dobiju i takozvani mali sportovi. To nije slučaj svugde na lokalu u Srbiji. Ako bi se ispoštovalo samo ono što je zakonodavac doneo u zakonu o sportu, apsolutno odbojka ne bi imala problema, ali mi imamo sredine koje ne mogu da dobiju ni 0,5% od budžeta, a ode recimo na neke druge sportske grane u zavisnosti od afiniteta lokalnih moćnika ode i po 50%, što se sukobljava sa zakonom. Ja sam bio i kod ministra Udovičića i on je veoma rešen da preko svojih ljudi, preko svoje službe pošalje u kontrolu potrošnje tih sredstava na lokalu i da vidi da li se to troši u skladu sa zakonskim odredbama. Znači, nije samo nedovoljna količina novca, nego i način raspodela novca. To je drugi problem. Treći problem je kvalitet stručnog rada. Veliki broj naših trenera je otišao u inostranstvo, ne samo u odbojci, nego i u drugim sportovima. I obilazeći sve klubove i sve regione, više su me pitali da im pomognem oko implementacije stručnog rada, seminara, usavršavanja trenera, verujte, nego što su postavili pitanje novca. Znači, to su tri problema. To kadrovski je veći problem. Pa, skoro da je malo veći problem nego financije. Rezultat u sportu
ne možete da kupite u umetnosti, u kulturi, i to mi smo jako slični tome, znači morate da imate ljude koji su talentovani za to i koji umeju to da prenesu. Evo, gospodine Tončiću, kao vi koji ste na lokalu, ajde tako da kažem, ispred Odbojkaškog saveza Srbije, da li mi imamo takvih problema u Vranju i uopšte u ova ta tri regiona koje vi zastupate, Toplički, Jablanički i Pčinski, kada su u pitanju kadrovi? Znači, kakva su kadrovska rešenja? Da li imamo dovoljno trenera, da li imamo kvalitetne trenere? Evo, recimo, naš Žok Vranje se plasiraju u ligu više, ima trenera iz Kragujevca, znamo da su oni jako uspešni, pa kako je stanje kod nas? Ovako, kod nas u Vranju odbojka je krenula da se igra još od 92. godine, znači mi smo kao jedan mladi, kažem, kolektiv, odnosno odbojkaška ta sredina, tako da je malo ljudi prošlo taj trenažni proces, odnosno prošlo taj odbojkaški neki trenažni proces od 92. godine, od postojanja te muške odbojke, od 2000. godine se igra ženska odbojka u Vranju, konkretno za Vranje, tako da je to po meni jedan mali period gde su prošli ti takmičari, odnosno odbojkaši i odbojkašice za sve ove godine unazad. Tako da svih ovih godina se trudimo svi zajedno da što stvorimo što više ljudi, da što više odbojkaša imamo, tako da jednostavno i unazad mi smo napravili jednu bazu što je veoma dobro u gradu, napravili smo bazu po svim školama. Imamo dosta odbojkašica, odnosno dece koji treniraju odbojku i koji su u tom trenažnom procesu, iz te masovnosti, odnosno ono što je najbitnije, iz te masovnosti polako iz godinu u godinu izvlačimo neki kvalitet. Samim tim imamo naravno problem i sa trenerima, odnosno sa ljudima u struci. Ono što gospodin Gajić kaže, nisu samo problem treneri, nego problem su i oni ljudi koji vode sve te klubove i sve te da kažem klubove, tako da je ta edukacija potrebna ne samo za decu, potrebna je i za trenera, ali potrebna je i za sekretarije, za predsednike klubova, za sve one ljude koji su u klubovima, jer samim tim što sve ide napred, odnosno tehnologija i sav taj razvoj ide napred, tako i u odbojci, odnosno u sportu, se pravila i ponašanja ljudi se menjaju i više nije isto kao što je bilo ranije, tako da moramo jednostavno na takav način da pristupimo tom problemu. Generalno, ja sam sa našim okrugom trenutno, kakva je situacija, dosta zadovoljan, ima puno prostora za napredak, ima puno prostora za napredak, zato što jednostavno odbojka nije na tom nivou na kome mi mislimo da će u nekoj budućnosti biti, tako da su dosta ljudi uključeni u ceo taj problem, dosta ljudi rade na tom problemu i mislim da će u bliskoj budućnosti biti dosta pozitivnih stvari za odbojku. Ono što ja želim da kažem je to i koncipiramo tu vezu, odnosno taj zajednički rad je na tome da uključimo što više ljudi, ne samo iz sfere sporta, nego iz sfere i politike, i kulture, i sa strane svih ovih sfera, tako da na taj način doprinesemo ne samo razvoj odbojke u gradu, nego i razvoj sporta i svih onih stvari koje nas okružuju. Nadam se da sad u ovom trenutku imamo prvoligaša u ženskoj odbojci, što je veliki uspeh za grad i za taj ciklus, to smo već u vašim emisijama i ranije smo aludirali na to da uz taj osmogodišnji olimpijski ciklus kojim smo bili zacrtali u prethodne 8 godine smo stvorili to da imamo jednog ozbiljnog super, odnosno prvoligaša u ženskoj odbojci, u muškoj odbojci imamo dva drugoligaša u drugoj ligi i naravno imamo te prateće klubove koji su u regionalnoj ligi, odnosno sledeće godine u drugoj ligi, koji će isto da stvaraju te odbojkaše za tu prvu ekipu. Znači, cilj nam je da imamo u muškoj i u ženskoj odbojci imamo klub, jedan klub koji zajedno sa lokalnom samoupravom daje dobre odbojkaše, dobru organizaciju, a da svi ovi ostali klubovi koji su svi manji klubovi iz regiona i naravno iz grada, da rade u jednom sistemu, da rade za taj klub koji će jednostavno imati neki cilj, odnosno da nadam se da u nekom narednom onom što stvaramo tom četvorogodišnjem ciklusu da eventualno dobijemo možda i Vranje jednog superligaša koji će biti uz rame sa ostalim klubovima u zemlji kod nas.
Kako je saradnja sa lokalnom samoupravom? Većniče, vi ste već neko vreme na toj funkciji, čini mi se da se tu dosta toga i pokrenulo i drugačije se radi sada i to projektno finansiranje uopšte sporta u gradu i klubova. Pa kakva je saradnja sa, uopšte sa odbojkaškim klubovima i da li će lokalna samouprava i na koji način pomoći i dalje razvoju odbojke u Vranju? Pa ja ću da se osvrnem samo na to da će lokalna samouprava pomoći sport u celini. Znači, u principu kad je, samo bi se osvrnuo kod Zorana na one loše navike koje smo sticali godinama unazad, ako želimo neki proces da izguramo od početka do kraja, mora da bude to i proces. Počevši od pravilnika, od komisije koja vrši dodelu sredstava, od primenjivanja tog slova na papiru što postoji, pa do završne one faze ko realizuje, odnosno ko radi sa decom. Ako u principu se trudite i imate taj stav da izričete, ste u službi dece, u službi sporta i radite to svim, znači, silama, maksimalno se zalažete, onda su rezultati neizbežni. Ja sam siguran, posebno me raduje, kažem i malo pre, u nekom ličnom razgovoru, da je od na nivou države način ovakve organizacije počeo da se sprovodi prema lokalnim samoupravama. Kažem, i presrećan sam jer ide u tom pravcu da imamo čast da ugostimo prvo ovakve stručnjake, da bi uspeli u nekom poslu, potrebno je da imate mentora, rukovodioca, cilj, kome da se obratite, i na drugoj strani da imate kako to da realizujete na nivou svojih lokalnih samouprava, odnosno na nivou svoga grada. Ja mislim da se polako ide u tom pravcu, siguran sam da će iz godine u godine upravo to i dati rezultate. Možda je nama problem kao lokalne samouprave, da kažem, da likujem, da mi u jednom trenutku imamo i nekog prvoligaša iz razloga što deca naša kad dođu do tog završnog stepena odlaze na fakultet i tamo nastavljaju po drugim klubovima, ali kažem, ovakvom organizacijom i ovakvim načinom rada sigurno rezultati neće izostati. U principu, mi smo već ove godine na nivou lokalne samouprave krenuli sa primenjivanjem zakona. Kod nas je u praksi nijedan sportska organizacija nije mogla da dobije više od 20% i to je sasvim u redu. Bilo je u prošlosti navika da se za određene sportske organizacije odvajalo 50, 60, 70 i više procenata, što niti je pravilno, niti reprezentuje sport u celini, što znači da od tih 20%, ako lokalna samouprava kao neka kruna grada odluči da će kakvu odluku donese, naravno kao oni koji finansiraju sport u gradu, onda se tu moraju uključiti sponzori. Mi ovde pre svega govorimo o jednoj zdravoj priči, lokalna samouprava je to prepoznala, u tom pravcu ćemo da idemo i siguran sam da rezultati neće izostati. Koje ćete probleme izložiti na sastanku sa delegacijom Odbojkaškog saveza Srbije? Šta je ono što tišti Vranje kada je u pitanju odbojka i uopšte sport? Verovatno ćete samo naravno na odbojku da se fokusirate. Pa ja mislim da ćemo mi ovde više o lepim stvarima govoriti u budućnost. Ono što ovog trenutka što osjećam i ovo naše druženje će ići u tom pravcu. Možda je problem što je bilo veliki broj klubova. U nekom internom dogovoru smo dogovorili da centralizujemo to i da to bude u hijerarhiji od ovih najmlađih do prvog tima, da se napravi pod jednom kapom, da se na taj način finansiraju klubovi, i to bi bilo, znači, jedna organizacija odbojkaških klubova. I u tom pravcu, kažem, priču ćemo da guramo. To će biti, to je naš problem možda, što kažem, postoji više tih klubova, ali polako i to će doći na dnevnom redu i to ćemo rešavati polako. Tako da mislim da odbojka oko odbojka neće imati problema, nego da polako dolaze te lepe stvari i bit će pozitivni rešavanje u gradu. Gospodine Gajiću, pretpostavljam da obilazak Srbije i uopšte dolazak u Vranje nije samo neki puki obilazak i upoznavanje sa problemom, već da ćete kasnije to sistematizovati i možda ponuditi neka rešenja i neku pomoć. Pa u čemu će se ogledati pomoć Odbojkaškog saveza Srbije kao neke krovne organizacije, klubovima širom Srbije, da eto iznedre možda jednu zlatnu reprezentaciju kako je bilo ono koju ste vi vodili? Pa mi smo već počeli to da radimo, ne čekajući da obiđemo celu Srbiju. Znači, mi smo u 8 punktova po regionalnim centrima istestirali negde 218 dečaka
i suzili selekciju na 69 i 69 na 36 i formirali pionirsku selekciju Srbije. Znači tu smo izvršili takozvana, uzeli smo morfološki, motorički status, tehničko-taktički status istestirali, znači sve te igrače da vidimo s čim raspolažemo. Zašto govorimo o dečacima? Zato što je situacija takva da otprilike od 10 dece, negde 8 devojčica trenira odbojku, samo 2 ili 1,5 dečak. Znači katastrofalna je situacija u muškoj odbojci, devojčice sve igraju odbojku i to je ubedljivo prvi najpoželjniji sport u državi Srbiji i devojčica imamo koliko hoćemo da igraju odbojku. A dečaka nema. Isto ćemo to uraditi i kod devojčica i već je počeo to kruženje i svake godine ćemo testirati i na jednom, da kažem, ajde i stručnom i naučnom nivou, imamo profesionalca u Savezu koji to radi, ne možemo sad da očekujemo da svaka sredina može da ima toliko znanja da može da izvrši sva ta merenja, ali mi to imamo i onda šaljemo svoje ljude po celoj Srbiji i pravimo jedinstvenu bazu podataka dečaka i devojčica od 15 godina. Na taj način, u okviru tog jednog ili dva dana testiranja, tu dolaze i rukovodioci lokalnih klubova i treneri i dobit će povratnu informaciju šta i kako dalje treba da radi. I ako se to dovoljan broj godina longitudinalno bude radilo, u svakom slučaju moramo da, onda možemo da očekujemo, to jest pravimo jedan sistem koji posle toga mora da da ove rezultate. Već smo napravili to što je bila želja ljudi iz regiona, već smo napravili regionalne reprezentacije i imali smo ovog vikenda, kad je bio turnir Svetske lige u Novom Sadu, imali smo tamo takmičenje regiona i to je eto nešto što je prvi put urađeno u srpskoj odbojci. Kako je stanje uopšte kada je u pitanju reprezentacija Srbije u odbojci trenutno? Da li se možda odbojka godinama zapostavila u Srbiji? Pa ne mogu da kažem da se zapostavila, zato što ako me pitate, pretpostavljam da me pitate za seniorske reprezentacije. Da, da, da. Imamo seniore, juniore, kadete i pionire. Seniorske reprezentacije prave određene rezultate, manje više u kontinuitetu i prisutni smo na rang listi Svetske federacije veoma, veoma visoko i naša federacija spada u federaciju prve kategorije. I moram sa zadovoljstvom da vam kažem koliko smo poštovani, da sam upravo pre nekih 20-ak dana imao na stolu ugovor o novoj svetskoj ligi i za muškarce i za žene, gde smo u povlašćenom položaju 12 zemalja sveta, koje 7 godina će biti u prvoj svetskoj ligi, svetska liga, i gde nema ispadanja u drugu ligu. Vi znate da postoji svetska liga, prva, druga, treća liga, ako ne napravite rezultat, ispadate normalno dole. Znači, nas, Srbiju, su prepoznali da bude u društvu takvih ekonomskih i političkih velesila kao što je Amerika, Rusija, Kina, Brazil, Italija, Poljska, Japan. Znači i mi smo tu nekako u sve te zemlje što se odbojke tiče neravnopravni. Nego moram da vam kažem da mi jednostavno nemamo fascinaciju ni istokom ni zapadom. Mi srpski odbojkaši kad se pojavimo širom sveta, to govorim i za ove druge sportove u sportskim igrama, mi smo toliko drski i bezobrazni da mi mislimo da smo najbolji i najjači, što i dokazujemo. Jednostavno se tako bijemo se svima njima i uspevamo da osvojimo sve te medalje. Moram da vam kažem da smo, ako gledamo kontinuitet i bivše velike države i svega toga, da smo mi u Sovjetski savez jedina zemlja na zemaljskoj kugli, kao srpski narod, koji ima olimpijske šampione u 5 sportskih igara. Da, mi smo definitivno sportska nacija, to nas prati. Apsolutno, paste, sportska nacija, kad kažete, to je možda malo neodređen pojam. Ali, matematički, egzaktno, olimpijski šampion, prvo mesto, zlatna medalja, fudbal, košarka, rukomet, vaterpolo i poslednja je bila odbojka 2000. godine. To ima samo Sovjetski savez i niko više. Nema to ni Amerika, ni Nemačka, ni Engleska, to je Velika Britanija, nema ni Brazil, nema Italija, koja je velika sportska nacija koja ulaže neviđena sredstva u sport. Preko sistema KONI-a, olimpijskog komiteta i tako dalje, to je velika i ekonomska država i ekonomski veoma jaka i ulaže u sport.
Znači, što se tiče tog reprezentativnog nivoa, mi smo, ono da kažem, klasični predstavnici mentaliteta našeg naroda, možda malo i više precenjujemo sebe, za sada nam to uspeva i trudimo se da uz pomoć ljudi, naših ljudi, svi zajedno to napravimo. Ja sam čovek koji je ponikao iz jako malo kluba. Ja sam bio i igrao i bio trener u najnižoj ligi koja postoji do prvaka države. I ja znam sve ove probleme na asfaltu, na betonu, na otvorenim terenima, kad se nema lopti, kad se nema dresova, kad se nema da se plati sudija i kad se nema da se ode do Beograda da se pojede nijedan sendvič. Ja znam koje oni probleme imaju, međutim, ti klubovi i ti regioni su osnovne ćelije proizvodnje nekih novih olimpijskih šampiona i ako to ne budemo uradili, osjećamo ne granu, nego drvo na kojem sedimo i to je moj, ja to shvatam kao 90% svog ovog zadatka. Servisiranje nacionalnih selekcija, to apsolutno nije problem. Daj Bože sutra Nikola Grbić i Zoran Tezrzi da budu prvaci Evrope. Nije to moja zasluga. Ne mogu ja da izađem da kažem ja sam tu nešto uradio kao predsednik Saveza. To je uradila ta ekipa, ti momci i devojke i ta dva trenera. Ja ako mogu nešto da uradim, to je da pomognem ovim ljudima da se proizvode novi igrači. Tako da s te strane je, što se vrha tiče, sve pod kontrolom, ali taj vrh moramo da podstičemo upravo iz baze proizvodnjom igrača. Eto, više puta smo pomenuli Sidnej 2000. godine, letnje olimpijske igre. Vi ste vodili zaista jednu zlatnu selekciju, to jest reprezentaciju, koja je osvajala medalje širom sveta, ali eto, to nekako zlato u Sidneju 2000. godine nam je svima u sećanju. I šta mislite, da li sada Srbija ima snage, volje i mogućnosti, vjerojatno ima talentovane dece koji i odbojkaša koji bi mogli da naprave jednu takvu reprezentaciju pa da ponovo budemo zlatni na nekom od svetskih takmičenja? Pa ja mislim da imamo mogućnosti, tu je potrebno pratiti šta vi radite i šta radi konkurencija. Znači šta rade protivnici. Znači na dva sektora uvek. Uvek ima šanse, uvek postoji mogućnost da se neki rezultat ostvari. Ali ja moram da kažem, kad ste pomenuli tu ekipu iz 2000. godine, nije svaki rezultat isti. Meni lično je taj rezultat mio i drag, ali u sistemu svih tih prethodnih godina i godine posle toga. Znači, kad pogledate 95. 6. 2. 3. mesta, 97. 8. 2. 2. mesta, pa onda bombardovanje, gde je prespredio nas išao na Evropsko prvenstvo 99. i medalja 3. mesto, i posle toga 2000. 2001. 2. 1. mesta. Znači, trend raste. To je nešto što se bilo prekinulo i mi smo imali 4 olimpijade, 2 deljenja 5. do 8. mesta, 1. 9. i zadnje se nismo ni kvalifikovali. Znači, pre svega ja sam locirao problem i rekao sam da bude četvorogodišnji olimpijski ciklus, iskazao poverenje dvojici selektora Grbiću i Terziću, potpisavši s njima ugovore na 4 godine. Po prvi put. Prvi put, da, nikad niko nije, ja nisam imao taj ugovor, pa sam ajde njegov. Znači, po prvi put je potpisan ugovor. I, znači, kako će igrači da veruju selektorima ako im ja ne verujem? Znači, ja prvo izvršni odbor, treba kažem, ti ćeš biti selektor, a ti ugovor. Prema tome, posle toga, oni prvi, ekipa za njima, i na neki način smo obezbedili taj preduslov da možemo da idemo dalje u tom pravcu. Sljedeća stvar je da probamo, moja mašta je, da probam da im obezbedim uslove za trening, makar iste onakve kakve imaju Rusi i Amerikanci, kao nekakva paradigma u ovom narodu nečeg najvećeg na svetu, kažete Rusi i Amerikanci, neko tamo, ali da probamo da to obezbedimo. Zahvaljujući zaista Ministarstvo sporta, koje nas jako lepo podržava, i državi Srbiji u zadnjih nekoliko godina jako nas lepo podržava što se tiče nacionalnih tih seniorskih selekcija i funkcionisanja svega toga, ja ne mogu se žaliti kao predsednik Saveza. Neke druge stvari mi moramo da nađemo, da pomognemo klubovima, da pomognemo ligi, ligaškom takmičenju, da probamo malo da ove stvari što sam govorio o mlađim kategorijama, to sve košta, morate ljude da šaljete širom Srbije, obezbediti te hale i tako dalje. Tu moramo sami malo da se snađemo, ali ovo postoje preduslovi i sad je na nama da dalje radimo.
kad kažete uslovi hale, kakva je infrastruktura u Srbiji po tom pitanju? Mi generalno nemamo nešto mnogo ni tih terena, ni hala. Da li se tu nešto menjati? Mi imamo sportsku halu koja je jako lepa u Vranju, recimo, da. Ali ne verujem da je tako baš širom Srbije. Evo, recimo, ako sad hoću da ispričam reprezentacija Srbije u odbojci, svih ovih decenija trenira na parketu, a igra na tarafleksu. Da bi preveo na fudbalski jezik, to bi otprilike bilo kao kad bi moj kolega i drug Muslim trenirao danas, sutra i preko sutra u Pazovi na asfaltu, betonu ili na zemlji, a na Marakani posle igrao na travi. Evo, mi tako smo i taj Sidne i sve su tako svoje. I imamo uvek jednu mrežu, nemamo tri mreže. Zamislite, on trenira fudbal na jednom golu. Ili da trenira, košarkaše treniraju na jednom košu. Moram i to da kažem, ja sam bio kod ministra sporta i rekao mi je čovek da je država spremna da finansira trenažni centar. Znači, ne neku megalomansku veliku salu, jer imamo arenu u Beogradu, nego jedan trenažni centar gde bi mogli da napravimo vrhunske uslove za rad. Ono što sam rekao, ono kao, da nemaju ni Rusi, ni Amerikanci bolje od nas, bar ono, kako oni imaju. Smo u tom nivou, da. Tako da u tom pravcu postoji želja da se to isfinansira, jer sad je malo na nama da vidimo zemlju, da vidimo malo i sponzore, da vidimo način kako sve to uradimo. To kad bi uradili i to kad bi, a ja verujem da to možemo da uradimo, onda bi zaista mogli da kažemo da imamo te materijalne uslove sasvim dobre, ako se nastavi ovakav, Bože zdravlja, sistem finansiranja kao što je uspostavljen zadnjih nekoliko godina, da nam se ti projekti i sva ta takmičenja odobre koje imamo, ja mislim da može budemo optimisti. Evo, za kraj, ja bih samo da vas pitam na šta će se fokusirati rad Odbojkaškog saveza Srbije, s obzirom da ste vi dosta toga rekli u svom izlaganju tokom cele emisije, nešto ključno i za vas, gospodine Tončić, šta ćete vi raditi kao potpredsednik Odbojkaškog saveza Topličkog, Jablaničkog i Pčinskog okruga i šta će lokalna samouprava raditi po pitanju odbojke u Vranju, pa ako može samo kratko, znači sva trojica. 90% aktivnosti ja hoću da se okrenem ka regionima i klubovima u Srbiji, da probamo zajedno da postavimo taj njihov rad na malo lakše osnove i da se organizujemo što se tiče regiona i svih tih testiranja, pre svega dece od 15 godina, devojčice i dečaka, i da to pratimo i da tu probamo da pravimo buduće šampione. Ono što je na lokalu, to je da sa predsjednikom Saveza Topličkog, Pčinjskog i Jablaničkog okruga smo napravili taj četvorogodišnji plan i program rada i pokušat ćemo da oformimo još neke centre, odbojkaške centre, kao što je ovde u Vranjskoj banji i u Trgovištu nemamo odbojkaški klub, u Jablaničkom okrugu nemamo odbojkaški klub u Medveđi i u Topličkom okrugu nemamo odbojkaški klubove još u dva centra. To nam je prvenstveni cilj, da oformimo još neki klub i da jednostavno još više dece uključimo u taj trenažni proces, a sve to će rezultirati ono što je rekao gospodin Gajić, da zajednički oformimo i taj neki regionalnu tu ekipu, odnosno tu ekipu koja će naravno sa ostalim ekipama iz drugih regiona igrati na većem nivou i tako motivisati decu da se što više bave odbojkom i da imamo još bolje odbojkaše u narednom periodu. Mi kao lokalna samouprava možemo, imamo sreću da imamo vrlo solidnu infrastrukturu, pre svega misleći na sportsku halu, ekonomsku školu, medicinsku školu, tehničku školu, tako da ćemo sredstva planiramo da povećamo, ali mislim da to zaslužuje odbojka. Ljudi su dosta solidni na početak uz pomoć, kažem, centrale i sredstava koje imamo, infrastrukture. Opet još jednom ponavljam, optimista sam i mislim da će tu, da rezultati neće zaostati na kraju. Ništa, ja vam se zahvaljujem na gostovanju, pre svega vam, gospodine Gajiću, s obzirom da ste došli iz Beograda i da ste kao predsednik Odbojkaškog saveza Srbije, eto, došli na televiziju Vranjsku plus. Želim puno sreće i u razgovorima i u daljem radu svima vama i nadam se vidimo i nekom narednom priliku. Hvala vam što nas sve vreme podržavate i što nas... Mi smo tu u službi smo građana, što bi se reklo, tako da to je najbitnije. Poštovani gledaoci, ovim završavamo Studio Plus. Ostanite na kanalu Vranjske Plus jer ste na pravom mestu. Prijetno!